Dobar dan, hitna pomoć Niš. Izvolite. Da, dobro. Od kada on ima takve tegobe? Dobro, u redu. Doći će ekipa. Mi bismo zamolili naše pacijente da sarađuju sa nama, da čuju ono što ih pitamo, jer je to jako bitno. Pre svega tačna adresa. I da nam u kratkim crtama daju podatke šta se sa pacijentom dešava. Dakle, ukoliko ne želite da završite u kolima hitne pomoći, ovo su osnovni rekviziti. Voda, naočari za sunce i kapa. Da li je zaista tako, reći će nam i načelnik operativne smene hitne pomoći u Nišu i da li su ovih dana učestali pozivi sa javnih mesta. Ovih dana imamo povećan broj poziva sa javnih mesta. Razlog su visoke dnevne temperature. Recimo, jučerašnjim danu je bilo 22 poziva sa javnog mesta, od toga je 50 bilo zbog osoba koje su kratkotrajno izgubile svest ili, recimo, što bi rekli, kolaps. Diši srce, diši duša. Bravo. Ono što je za mene iznenađujuće, iako smo zaista vrlo prisutni u medijima, da ima sunčanica, da ima i kod dece, deca nisu kriva. Znači, ipak smo mi ti koji im dozvoljavamo da oni budu na suncu, a to u svakom slučaju ne bi bilo dobro. Nešto posle 12 sati proveravamo da li prolaznici na niškim ulicama poštuju savete lekara. Pa poštujem. Uvek pijem hladno pivo. Poslušam. Čujem savete, ali šta sad mogu? Sad moram da čekam autobus. Ovo evo brzinski sad i bežimo u hladovinu. A jel niste mogli to pre 12? Jesam, uradila sam sve, ali jednoj baki i deki sam otišla da kupim. I to je humano delo, bolje ja da izađem nego baka i deka. Hvala, prijatno.